u predškolskoj ustanovi naše dete. Svaka nedelja je dečija, ali obzirom da je prva nedelja oktobra dečija nedelja i u skladu sa motom dečije nedelje, mi smo organizovali niz manifestacija za naše mališane. U dečijoj nedelji će biti uključeni svi vrtići prema svojim specifičnostima, kako grupa, tako i dece. U realizaciji aktivnosti će nam pomoći roditelji, lokalna zajednica, biće brojne manifestacije pored tradicionalnih, sportskih, biće likovne, muzičke, dramske, radionice. U toku cele nedelje ćemo održavati aktivnosti i u gradu i u našim vrtićima, a negde po čemu je naša dečija nedelja specifična je upravo ta kupoprodajna izložba koja će se održati u četvrtak ispred stare robne kuće.